popodne. U pitanju su naši sugrađani, bend Talasna dužina, a ispred benda Bojan Tubić i Milan Đukić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Pretpostavljam da ima još članova benda, oni danas nisu. Naravno, 5 nas je u bendu, ali od emisije do emisije kakve su nam mogućnosti idemo. Ovdje je mogućnost 2. Da, ovdje je mogućnost 2, nekad idemo svi, nekad dođe ili samo Boki ili samo ja, pošto kao što ste rekli, mi smo nekako predstavnici u ovom momentu za medije. Dobro, da pokušamo na neki način, pre nego što naravno čujemo muziku, muzika je najbolji predstavnik samog benda, da pokušamo da predstavimo šta vi tačno radite, kako biste se žanrovski definisali, naravno gde naši sugrađani mogu da vas slušaju. Pa mi smo band Talasna dužina iz Novog Sada, prvenstveno. Sviramo sve žanrove muzike, ali smo negdje u duši pop-rock band. Tako da trudimo se da predstavimo publici u živim nastupima i po tome nas ljudi najviše i znaju i to nam je cilj da što više sviramo i radimo. Naši sugrađani mogli su da vas čuju po nekim popularnim mestima, ovdje u ulici Laze Telečuk, tako da već i znaju za vas, a koliko dugo već svirate? Pa 5 godina smo u ovom sastavu, proslavili smo u februaru 5. rođendan i osim Novog Sada, naravno, radimo i u drugim gradovima i po Vojvodini i po celoj zemlji. Sad ćemo, pošto smo izbacili singl za City Records i spot, očekujemo od toga neke tezge po Beogradu, pošto nismo do sad mnogo tamo radili. Tako da proširujemo u svakom slučaju i repertoar i gostovanja. I publiku, naravno. Samo napred. Često se bendovi i pevači naravno odlučuju da izbace neki singl i to bude sasvim dovoljno da ih neko upozna. Ili to je bilo i vaša otprilike? Pa da, evo, pre par dana izašao naš singl i odmah smo ga ekranizovali spotom, tako da jako je dobra reakcija, ali očekujemo sad u narednom periodu da ćemo tek da vidimo pravo. Naši sugrađani će imati priliku da vide ovaj spot posle našeg razgovora. Kakvi su planovi za dalje, gde ćemo moći da vas slušamo? Osim naravno što će se ovaj spot zavrtati. Pa svakako smo pre svega dostupni na internetu, što se kaže. Imamo i web prezentaciju www.bendalasnadužina.com i Facebook stranicu, Facebook profil, grupu. U tom smislu smo dostupni. I tamo imaju i rasporedi za sve naredne nastupe, pa ljudi mogu tamo da se informišu. Pre svega, osim klubova, što kaže Boki, sviramo, znači sve što se tiče live svirke i proslave, tako da svuda ćemo se družiti sa svojom publikom. Internet je danas glavni medij. I u muzici. I nekako najjeftinija reklama, još uvijek. Sada ćemo poslušati, odnosno vidjeti spot koji ste snimili za vaš singl. O kojoj pesmi je reč? Pa pesma se zove Ukoliko postelja. Radili su je naši priznati autori, pre svega naši prijatelji. Aleksandra Milutinović je radila muziku i tekst i aranžman Nihat Petonjić i Aleksandra Milutinović. Glavno spota, a vama hvala puno što ste hvala vam. Naši gosti i sve najbolje. Hvala, također. Smestam, napusti moje telo, jer svaki živac mi je krivac, a tek me je načelo. Ne veruj čoveku što sedi tik do bola, jer moja sudbina je takva, istinito ohola. Se kleo kao lud, al kad jutro osvane, tvoje ime mi zapadne za zub. Nekad srce pređe me, pa mi dođe da ti oprostim, al ne mogu da zaboravim. Dok još za mene ima nade, sa srca skidam
zidam barikade, od svega već sam umoran. Ne veruj čoveku što sedi tik do bola, jer moja sudbina je takva, istinito